Ćao, drugari. Evo nas još jednu reakciju na mom kanalu. Kao što vidite, ja sam u krevetu, pošto je dan bukvalno samo za krevet i za izležavanje. Znači, napolju kiša pada, oblačno je, znači katastrofa. Odužilo se ovo oko kola, tek u utorak idemo da gledamo mašine, šta i kako, vidjet ćemo šta će biti. Na kraju, mislim, sve nade su na to da uzmemo ovo od 140, od 240 konja, ali još uvek se to treba da se pogleda, da se vidi kakvo je stanje motora, trapa i svega toga. Mislim generalno auta, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Do tad, naravno, moramo da snimamo neku reakciju, pošto sam mislio danas da odem do parka da treniram, međutim baš je znači, očajno vreme, tako da ne bih sad idem po ovoj kiši i po ovom lošem vremenu da treniram. Šta sam hteo još da kažem, još pre bukvalno mesec dana sam hteo da održim reakciju na ovu pesmu, Diesel, koja se zove Diesel, koju peva Gazda Paja. Iskreno, svidela mi se kad sam je čuo, možda nije iz prvi put, ali iz treći put mi se nekako svidela, jer stvarno opisuje ovu situaciju kod nas u zemlji i bukvalno svaka reč, svaki deo teksta ove pesme je to nekle tačan, na nekih da kažem 90%. I čak i ovaj film, pošto sam nešto slušao Baku Praseta, kad je rekao u fazonu kao, to je zbog Danilića naravno, kad je rekao da je ovaj film samo komercionalan i da to nije tačno, da se stvarno tako živi. Ja baš mislim suprotno, da baš ti ljudi koji imaju dosta love, koji se bave kriminalom i koji su ono, u bogatijem sloju društva, da baš bukvalno tako živi, da se tako ponašaju i da se sve to dešava, mislim bukvalno ispred naših očiju, ali mi smo ono, što se kaže, mi ćutimo i gledamo svoje živote, naravno, šta ćemo. Tako da krenemo sa reakcijom na ovu pesmu. Nema me zbog alkohola, loših žena, nema me zbog para, dugova, problema. To je pa nekih 70% Srba koji su u nekim dugovima, nekim problemima. Bukvalno nemate nigde, ono, ne postojiš, brate, kad izađeš u grad i to što izađeš, izađe ti na nos, što se kaže, tako da sve je otišlo u tri lepe pičke materine, tako. I opet sam počeo s ovim, tako da, čim se iznervio, ono krene sad, tako da, isto idemo dalje. Diesel, diesel, ceo Stalin diesel. Puni pasoš bez i jedne vize. Za devize svaka bida grize. Truši kao. Odeš u klub, naravno tamo ti koji imaju love, oni se izoziraju, mislim i oni koji nemaju čak, oni su još gori, oni, neću uopšte da pričam o tome, znači, sve vam je jasno, vidjet ćete spot, mislim, realno, vrati, strašno, ja to, ne znam stvarno šta da kažem za to, majke, nema komentar. Dizel, nokti šminka frize, kola krize, sve nam ide ize. Iskreno, nikad nisam u životu trošio pare na te izlaske i kad sam izlazio, bukvalno sam izašao i popio jedno, dva pića i u fazonu to je to, vrate, ne želim da bacim pare na gluposti, jer su stvarno nerealne cene po tim klubovima, po tim diskotekama, splavima, šta su već. Znači, to je bukvalno pljačka, ljudi. Znači, to je pljačka da te opelješe do bola i da ostaješ bez para. I iskreno da vam kažem, možda sam se čak i najbolje provodio od svih. Jer ono, nisam bio pijan, nije bilo loše, nisam bio drogiran nikad na nijednom splavu, ono da sad nešto tamo odvojim ludilo. Znači, bukvalno, čak možda se još i najbolje provedem, jer su mi prilazili likovi koji su nadavani na drogirani, ne znam ja kakvi sve. Pa sam kao, brate, da li je,
da li je moguće, znaš, kao šta si uzeo, znaš, uzeo, brate, šta, nisam ništa uzeo, ja uživam u muzici. Iskreno volim glasnu muziku i volim te klubove, zbog toga što je lepo, dobro zvučenje, naravno što ima girica, jebi ga šta ćeš, volim žene, brate, ko ne voli žene, taj nije normalan. Ali, opet kažem, znači, mnogo, možete super da se provedete samo ako slušate muziku kako treba i ako imate taj neki ritam za, osjećaj za ritam muzike i za sve to, bukvalno vam ne treba, možete i sa običnom vodom da se provedete ekstra. Što mi se i to dešavalo, bukvalno sam izlazio na splav bez dinara u džepu. Ovo sad javno kažem, znači, i čak sam se možda tada još i najbolje proveo svega, od svih izlazaka pre toga postoje. Nego da ja ne kenjam puno, idemo dalje. Volatinja, od soma sve do konja, koja si životinja. A muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom voda živi leš, zbog tebe noćas. Nema me, nema me, noćas nema me, nema, nema me. Noćas nema me, nema, nema me. Zbog alkohola loših žena, nema me. Zbog para dugova problema, nema me. Noćas nema me. Ovo je dobra scena, brate. Ovo, mislim, nije ni prva, ni druga. Ni treća saobraćajka, ali imao sam tri saobraćajke, brate. I previše. Tako da, ne znam šta vam kažem po tom pitanju. Vodite računa kako osjeti. Nema, nema me, noćas nema me, nema, nema me. Zbog alkohola loših žena, nema me. Zbog para dugova problema. Blica, blica, telefon mi blica. Imam pet žica kao tamburica. Oko mene hasal, gledam del boje verovnije. Braća rade kardio, držanje od robije. Zeldi, zeldi, ceo styling zeldi. Grba bitak, puno lesni, viski, maki, šelbi. Somove i konje, hoću sve životinje. Jer bojim se dve stvari, promaje i sirotinje. A muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom voda živi leš, zbog tebe noćas. Nema me, realno, to pitanje mnogo bogatih ljudi muči, brate. Mene muči, ja nemam keša, nemam ni ribu, brate, tako da voli me. Kura da sve realno. A ono što je rekao Baka Prase da je ovo kao samo zbog keša napravljeno, ne, brate, to je realno u Srbiji, samo što ti možda nisi taj deo video. Šta se, video si normalno kako nisi video, brate. U prošle godine koliko su bile, brate, one, kako se zovu, brate, ladno i blej guguta na terasi. One, brate, pucačine, ono, Crnogorci, Srbi, pičke, materine, ne znam više ko je koga tu ko, brate. Nema me, noćas nema me, nema, nema me. Zbog alkohola loših žena, nema me. Zbog para dugova problema, nema me. Noćas nema me, nema, nema me. Noćas nema me, nema. Kakve kamere imam na telefonu, brate, brutalno, brutalno. Nema me, zbog alkohola loših žena, nema me. Zbog para dugova problema. Ljudi, nadam se da vam se svidala reakcija na ovu pesmu. Mislim da sam odreagovao kako treba i kako stvarno jeste i kako bi stvarno trebalo da odreagujem, tako da ako vam se svidala reakcija, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal da izgrimimo do 1000 arke, a onda kreću live-ovi, kreće lutnica uživo. Ćao!